Biljana Kulić se noćas ponovo posvađala sa Nenadom Macanovićem Bebicom, a potom je i fizički nasrnula na njega i terala ga da ide kući. Izađi odavde, izlazi odavde, vikala je Miljana. Rekao sam kad ću da izađem, kada ti se budem smejao u lice, rekao je Bebica. Izlazi odavde, hajde, dodala je Miljana. Što mu lomiš prste bre, sklanje se od njega, neće da izlazi. Umešala se Marija. Opet će stikla da radi, oči ću da ti skopam, govorila je Miljana, aludirajući na jezivi incident koji je napravila u prethodnoj sezoni, kada je na Lazara Čolica Zolu dok je on spavao krenula stiklom. Za još vestio za drugarima, pratite kanal Centar dešavanja.